Dobro jutro Srbijo, mi nastavljamo jutarnji program, 8 je časova i 2 minuta na sve najaktualnije teme po pitanju naše južne pokrajine. Ovoga jutra razgovaramo sa gospođom Danijelom Vujičić, narodnom poslanicom. Dobro jutro i dobrodošli u našoj emisiji. Dobro jutro, hvala na pozivu, dobro jutro vama i vašoj gledalci. Hvala vam što se uvek odazovete našem pozivu. Koliko je jutro dobro, evo imat ćemo prilike da razjasnimo i u narednim minutima. Naime, Kancelarija za Kosovo i Metohiju juče je saopštila da je vlast u Prištini na čelu sa Aljbinom Kurtijem sprovela novu nasilnu akciju na severu Kosova, upadom u apoteke u Kosovskoj Mitrovici i u Zvečanu. U tom prilikom oduzeta je veća količina medikamenata. Dakle, osim što bi najbolje bilo da Srbe protera makar sa administrativne linije do prvog bankomata kako bi mogli da preuzmu ono što im sleduje i ono što je njihov novac za uzvrat, ukoliko dođu do tog novca, sada ne mogu da kupe ono što im je negde i najpotrebnije, osim hrane i svih drugih nekih egzistencijalnih stvari. To je ono što Aljbin Kurti u stvari želi, te duge kolone ispred banke Poštanska štedionica i ta jednostrana protivpravna odluka da ukine dinar na prostoru Kosova i Metohije, jedinu legalnu valutu. On je sada naravno krenuo i u obijanje sa svojom policijom i carinom u apoteke. Uskraćeno je pravo i na lečenje. Već danima mi imamo problem, naravno, kao što je i profesor dr. Zlatan Elek govorio skoro i obratio se javnosti, u stvari više međunarodnoj zajednici, i prosto to je bio vapaj i apel da konačno međunarodna zajednica pogleda Srbe na Kosovo i Metohiji. 1700 zaposlenih u kliničko-bolničkom centru Kosovska Mitrovica je ugroženo. To nisu samo lekari, to su medicinske sestre, spremačice, vozači, naravno njihove porodice koje žive na Kosovo i Metohiji. Naravno, imamo, kao što je rekao, oko 500 postelja u kliničko-bolničkom centru, ugroženi su pacijenti, nemaju hranu, osnovne namirnice, jer sve javne nabavke i tenderi se zapravo vrše i plaćanja se vrše u dinarima. Tako da je situacija jako loša, nedostatak goriva, nedostatak mazuta, sada medikamenata i ono što je u Kosovskoj Mitrovici bilo doskoro dostupno, a to su lekovi za najugroženije pacijente, na kraju krajeva, eto, ni toga sada više nema. Tako da njega te kolone ispred banke Poštanska štedionica u stvari inspirišu da vidi te kolone i na Jarinju i Brnjaku i naravno da narod satera u ćošak i ono što sve vreme radi jeste da situacija na Kosovo i Metohiji bude nepodnošljiva kako bi ljudi sami napustili prostor Kosovo i Metohije. Prištinski režim reklo bi se da je u progonu Srba napredovao u toliko što su ranije, tipa prošle godine, bili ugroženi oni jači muškarci koji su se i vrlo jasno suprotstavljali takvom režimu, dok su naravno ugroženi bili i oni nemoćni ljudi koji prosto nisu imali fizičke snage da se suprotstave takozvanim Kurtijevim specijalcima. Da li je ovo idealna akcija, izvinjavam se, koja pogađa apsolutno sve kategorije stanovništva? Naravno, 100.000 ljudi na prostoru Kosova i Metohije živi od plata iz budžeta Republike Srbije. To su, znači, plate, penzije, socijalna davanja. Tako da su sve kategorije ugrožene i prosto ono što nije mogao mecima da uradi, on pokušava na ovakav način. Tako da, ali naravno i brutalnim hapšenjima. Tako da, eto, to je način da, i sada, naravno, međunarodna zajednica sve to zna, niko tu nije slep, sve to oni vide, naravno da ga kažnjavaju, kažnjavaju ga rečima. Mi samo vidimo saopštenja, ali neke konkretne korake i mere niko od nas nije video. Da je tako, bilo bi drugačije. Ova jednostrana protivpravna odluka da se ukine dinar bi verovatno bila suspendovana, znači, ili jednostavno, kako bih rekla, on je rekao, ja sam to odložio. Gde je odložio, da li se to vidi, to se ne vidi. Najbolje se vide kolone ljudi ispred banaka i oni koji čekaju zapravo da podignu svoj zarađeni novac. Sa druge strane, vesnik Bislim je rekao da dinar i odluka o dinaru, oni o tome ne žele da razgovaraju jer to nije predmet nikakvih pregovora. Međutim, u članu 11.1 Ustava takozvanog Kosova navodi se da će se u Republici Kosovo koristiti jedinstvena valuta, međutim nije navedeno koja bi ona bila. Prema rezoluciji 1244 kaže da će se i naravno pratećim dokumentima govori se da je monetarna politika Kosova i Metohije pripada Republici Srbiji, što znači da ovo da je dinar jedina legalna valuta. Da, što znači da ovo ne može biti deo nikakvih pregovora, već se govori i o napadu na suverenitet naše
naše države. Tako je, ali suštinski oni koriste nakon prelaska iz nemačke marke u evro, oni su sami uveli evro kao valutu, tako da praktično nemaju odluku Evropske banke za tako nešto. Tako da je jedina zaista legalna valuta po rezoluciji 1244 dinar. Ali, kako bih vam rekla, ne bi bilo problema u uopšte sprovođenju bilo kakvih odluka i rezolucija da je formirana zajednica srpskih opština. Da imamo zajednicu srpskih opština, mi ne bismo imali ove probleme. Sve vreme Aljbin Kurti radi na tome da zajednicu srpskih opština obesmisli, da sve ono što je zapravo dogovoreno skloni i sam, i kako bih rekla, kako izaziva nove akcije upravo načinom i postupanjem u stvari, on samo sklanja sve postojeće teme dijaloga i pravi nove. Tako da, pa videli smo koliko je ozbiljan kada je naš glavni pregovarač i direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju bio u Briselu, Besnik Bisljimi se nije pojavio. Poslao je takozvane eksperte iz Centralne banke Kosova koji su došli i sada vidimo šalju SMS-ove da ljudi masovno otvore račune u takozvanim kosovskim bankama i da konvertuju dinar u evro i tako prime zarađeni novac. Tako da oni i dalje nastavljaju sve to što su zapravo započeli i tu odluku od 1. februara koja je još uvek naravno na snazi i Aljbin od toga ne odustaje. Šta to zapravo za njega samog znači? On ima veliku i, kako bih rekla, on nema javan otpor opozicije za ukidanje dinara, ali ima otpor u smislu, kako bih rekla, kao gubi se partnerstvo između SAD-a i takozvanog Kosova, međunarodna zajednica, Evropa ga kritikuje i tako dalje. On nastavlja svoju priču i sada kada bi izbori bili po nekim istraživanjima na Kosovu i Metohiji, on bi i dalje mogao možda ne samostalno da napravi vladu, ali njegov rejting je prilično veliki. E sad, bez obzira što ima unutrašnje probleme velike, 140.000 ljudi je u jednom mesecu napustilo, Albanaca napustilo Kosovu i Metohiju, 2. januara je 73 leta su bila bukirana iz Prištine u jednom pravcu ka zemljama Evropske unije, što znači da je ekonomska situacija na Kosovu i Metohiji jako loša među samim Albancima, ali je njegov rejting itekako dobar u odnosu na sever i sve ono što radi Srbima na severu, jer vi nikada niste čuli bilo koga da ga je osudio, bez obzira na oštre kritike opozicije, nikoga nije osudio zbog svih dela koje čini srpskom narodu na Kosovu i Metohiji i severu, nego prosto ga podržavaju. I on ima veliku podršku dijaspore, tako da, kako bih rekla, znači sve čini samo da ostane na vlasti. Naravno, i pitamo se kako je ovako nešto moguće da prođe, reklo bi se, ispod radara same međunarodne zajednice i kada Evropska unija, makar formalno, i dalje zagovara slobodan protok ljudi, kapitala i robe. Pa jednostavno sve ono što se čini što ne bi bilo normalno da se radi bilo kom narodu i kada se govori o demokratiji, kada su svima puna usta ljudskih prava i tako dalje, jedan narod na tlu Evrope je ugrožen i živi u getu i evo sada smo na pragu jedne velike humanitarne katastrofe koja se upravo dešava na prostoru Kosova i Metohije, tako da šta reći, sve se svodi na sama saopštenja, sve se svodi samo na priču i nekakve osobe sude koje nisu konkretne, gde barem srpska zajednica i Srbi na Kosovo i Metohiji to vide. Da. Opet se pozivamo, da li se mi uzalud pozivamo na međunarodno javno pravo, na sve prethodno potpisane sporazume, s obzirom da bi Aljbin Kurti da polože suverena prava na srpskoj teritoriji. Međutim, reklo bi se da im je iz same formulacije njihovog člana su sami sebi negde uskratili tu mogućnost suverenosti, s obzirom da kažu da Republika Kosovo, što je slučaj bez presedana, u komparativnom ustavnom pravu, takozvano međunarodno vojno prisustvo je definisala kao posebnu eksteritorijalnu strukturu koja je iznad, ali i ispred sobstvenih vlasti, što bi značilo da on mora da sarađuje i sa UNMIK-om, i sa KFOR-om, i sa EULEX-om. Pa kao što vidite, on ne mora ništa. Jednostavno, njemu je sve dozvoljeno, a što se nas tiče, mi naravno poštujemo međunarodno pravo i time štitimo i suverenitet i teritorijalni integritet naše zemlje. Mi smo članica Ujedinjenih nacija, takozvano Kosovo nije. San o stolici u UN-u može samo da sanja i to je i u stvari
Ujedinjene nacije su noćna mora Aljbina Kurtija. Naše je da štitimo, time štitimo svoju zemlju i poštujemo druge zemlje. Tako da, kako bih rekla, Aljbin jednostavno ništa ne mora, a što se tiče njihovog takozvanog ustava, oni ga i ne sprovode. Recimo, u tom članu ustava, ajde sad kad već komentarišemo njihov takozvani ustav, oni su prvo bili dužni da sprovedu, što je obavezujuće, sve međunarodne sporazume, među njima je naravno Briselski sporazum, koji je po njihovom ustavu, svi međunarodni sporazumi su iznad domaćeg zakonodavstva. Tako da niti poštuju pravo na jezik, niti poštuju pravo na pismo, takođe njihov ustav to garantuje, niti poštuju bilo koja ljudska i osnovna prava. Tako da nisu oni bili pametni kad su pisali to, njihov ustav je izveden iz nekog evropskog zakonodavstva, tako da, ali oni to ne poštuju kao što ni jedno načelo ni demokratije, niti bilo kog zakona koji bi prihvatio jednakost i suživot na prostoru Kosova i Metohije, oni to ne priznaju. Prosto on samo želi etnički čisto Kosova i Metohije. Da, kad pomenuli ste i viznu liberalizaciju, podatak je da je samo prošle godine u takozvanoj ambasadi Nemačke u Prištini zahtev za radnu vizu predalo 56.000 Albanaca, među njima je bilo oko 1.000 pripadnika takozvanih kosovskih bezbednostnih snaga, a poznato nam je i da se posle 1. januara ove godine znatan broj njih skinuje prosto uniforme, predao oružje i otišao put. Tako je, ja sam već to rekla, 140.000 ljudi u jednom mesecu. Znači u januaru mesecu je otišlo u jednom pravcu sa Kosova i Metohije, već 2. januara, znači po tim podacima je bilo bukirano 73 leta u jednom pravcu, tako je. Tako da se ti ljudi više nikada neće vratiti, zato što je život na Kosova i Metohiji njihov jako težak. Oni rade za neke zaista, kako mogu kažem, bedne plate i vidite, ti njihovi sindikati i policijski sindikati i ostalo se stalo nešto štrajkuju i bune. Ali prosto neka se Kurti bavi Albancima. Tema o kojoj mi treba se bavimo jeste naš narod. On neka se bavi svojim dvorištem. Mi ćemo našim ljudima i prosto, kao što je predsednik rekao, treba vremena i naša država pronalazi, mada na jedan teži način, će se potruditi da nađe rešenje za da narod na Kosovo i Metohiji dobije zarađeni novac. Sa njima se jednostavno ništa, niko ne može da se dogovori i prosto svi dogovori i pregovori međunarodne zajednice sa Aljbinom Kurtijem nisu urodili plodom da tu odluku ukine. Da, sve jednostrane odluke i ilegalne u velikoj meri i sve ovo o čemu govorimo dešava se u doba godine kada je vreme za obeležavanje različitih godišnjica, poput ubistva Adema Jašarija 7. marta. E sad, mnogi misle da je nervoza Prištine negde povezana sa ovim. Negde ranijih godina proslave i najava Krvavog utorka počinjali su već negde sredinom februara, početkom marta, kada su lomili sve veće gradove na Kosovo i Metohiji i pretili stanovništvu. Sa druge strane, da li je ovaj i ovakav njihovo raspoloženje u oči te godišnjice možda znak da im se polako ruše snovi o građenju nove države na Balkanu? Oni znaju da nemaju tu takozvanu državu i svesni su da kada bi Amerika okrenula leđa jednog trenutka, što naravno neće jer je stvorila to nakaradno čedo, ali jednog dana kada, a naravno kada bi Bonstil nestao sa prostora Kosova i Metohije, oni znaju da više od te države nemaju ništa, takozvane države. Tako da i kada pričate sa građanima i gledam, pošto pratim njihove medije, pa čujem te njihove ankete i tako dalje, kako oni to komentarišu, prosto su svesni da je to jedna veštačka tvorevina na tlu Evrope i da ona nema neku perspektivu. Međutim, glorifikacija Adema Jašarija je naravno nastavljena i oni i dalje nastavljaju da glorifikuju terorizam i u ostalom i taj početak i kako su i nastali. Znači jedna teroristička tvorevina na tlu Evrope. Tako da, ali kako bih rekla, ništa to ne jenjava. Onog što jenjava u ovom trenutku jeste taj privid gubitka podrške Zapada. Barem ta retorika koju mi svakoga dana slušamo. Naravno da, kao što je i ambasador
Hovenijer u Prištini rekao, mi podržavamo, naravno oni podržavaju tu lažnu tvorevinu jer su i napravili, ali ne moraju a priori vladu. Tako da on jednostavno pokazao se kao neposlušno dete u ovom slučaju. Dobro, za nas svakako... Ali za nas to ništa ne znači, zato što za nas ništa ne znači, zato što on odluke koje bi trebao, on svakoga dana je sve gori i gori i prosto je srpski narod svojom politikom saterao u ćošak. Ali vidjet ćemo kako će naredne nedelje i meseci, u stvari, naravno, bit će teško. Ne verujem da će se bilo šta rešiti ni za 5, ni 10, ni 15 dana, ali na nama je da i na našoj državi, kao što i jeste, da preduzima niz diplomatskih aktivnosti i da prosto na tom nivou tražimo rešenje. S obzirom da se približava i godišnjica NATO agresije, samim tim i prvi progon Srba, smijem li da vas pitam koliki su saučesnici u svemu ovome bili, na primjer, i UMNIK i KFOR. 5 godina kasnije počeo je i drugi martovski pogrom, a sa druge strane, KFOR je tih dana, kako kažu, imao jasnu komandu samo da šalje kamione u srpska sela u cilju evakuisanja Srba, ali ne i komandu da odbrani ljude i njihova imanja kako bi mogli na njima da ostanu. Mogu li se možda čak i na prste jedne ruke nabrojati Srbi koji su uspeli da se vrate kao raseljeni? Pa, Srbi koji su, da se vrate kao raseljeni, to je teško, jer sada i kada pogledate uopšte taj povratak na Kosovo i Metohiji ne živi, znači svih ovih godina. I ono što je Srba ostalo 2004. godine i nakon 2004. godine, to više nikada nije uspjelo da se vrati. I kada se vrati, on završi pod optužbom uz dva svedoka da je ratni zločinac i bude u zatvoru, ili mu je na kraju zapaljena kuća, i to se svakog dana dešava. Ali ono što je 2004. bilo, KFOR nije uspeo tada da bude u visini zadatka i da zaštiti srpski narod. Da li su saučesnici ili ne, to ne mogu da tako da kvalifikujem, ali s druge strane, opet u jednom momentu dozvolili su da se 35 crkava i manastira zapali i narod protera. Tako da, ali su jedina legalna vojna formacija na Kosovu i Metohiji rezolucijom 1244, tako da svaka druga za nas ne postoji. Dakle, i ta da u tom periodu nije postojala iskrena želja međunarodne zajednice da se sprovede pravda, da se prekine nasilje nad Srbima, ali i uprkos tome, danas, u 2024. godini, Srbi su i dalje spremni da stanu na crtu prištinskom zlu. Naravno, ali moramo da znamo kakva je naša diplomatija bila u tom periodu i kakva je sada i kakve su naše diplomatske aktivnosti sada i tada. Tada imali smo prosto i ne zaboravimo da je pitanje Kosova i Metohije bilo u Ujedinjenim nacijama u to vreme. Znači, bila je veća šansa da je srpska diplomatija tada, pre 2012. godine, kada je opozicija, ova sadašnja koja želi da prizna Kosovo i javno govori o priznanju, u stvari to je ogoljena politika onoga što im je ostalo iz perioda vlasti. Nisu uradili ništa za srpski narod na Kosova i Metohiji, ili su prosto dozvoli, jesu ono što je gore po Srbe, a to je da pitanje Kosova i Metohije i kosovsko pitanje premeste iz Ujedinjenih nacija na evropsko tlo. Da je pitanje Kosova i Metohije ostalo u okviru Ujedinjenih nacija, mnogo bi drugačije bilo, jer tu naravno imamo veću podršku. Međutim, ono što je činjenica jeste da sada, i naravno mi smo videli kojom brzinom je zakazana sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija po pitanju Kosova i Metohije za 13 sati, to upravo govori o sadašnjoj vlasti, odnosno našem predsedniku, našoj vladi koja je stvorila jedan ugled u svetu, i to u stvari govori ta činjenica. Tako da i govor predsednika koji stalno pominjem u svojim gostovanjima, koji je bio fascinantan, pre svega argumentovan, tačan, i kako političari uvek umeju nekako da to svoj govor upakuju. Ovo nije bio upakovan govor, predsednik uvek govori tačno i jasno, ovo je bio argumentovan, tačan govor, onako da Albin Kurti kada je govorio nije imao šta da kaže, jer je to bilo, jer je naš predsednik rekao istinu. Tako da, i ono što je na nama sada i ono što predsednica vlade radi i sada u Bukureštu, čuli smo da i Rumunija i Grčka da su ostale pri svom stavu da neće priznati ovu lažnu tvorbu
tvorevinu i na nama je da te vrednosti i ta prijateljstva i dalje nastavimo da gradimo i negujemo i kako bi tu poziciju takvu i zadržali. Ali kažem, ono što sadašnja vlada i naš predsednik rade jesu u stvari borba za Kosovo i Metohiju, ali uz teško breme koje su nasledili iz prethodnog perioda upravo nečinjenjem prethodnih vlada i prethodnih vlasti. I evo, pitala bih vas još šta se dešava sa izborima eventualnim na severu Kosova. Ranih godina, koliko smo upoznati sa situacijom, Srbi sa Kosova i Metohije su se odazivali izborima koje je raspisivala Priština, ali reklo bi se da su oni polazili u stvari od pravne fikcije da se radi o privremenim prištinskim organima, odnosno da li su oni imali mislili da učestvuju u odabirima organa u južnoj srpskoj pokrajini? Samo ovako da postavimo stvari onakve kakve jesu. Zašto su Srbi izašli iz tih institucija? Mi smo tako. Bili smo primorani da izađemo zato što nije formirana zajednica srpskih opština i nepoštovanje Srba u tim institucijama. Činjenica je da oni opet po njihovom zakonodavstvu imaju dva pravca da smene gradonačelnike i sada imaju problem sami sa sobom kako da primene svoja administrativna uputstva takozvana i svoje zakone. Najlakši put, jel, pravni po njima jeste upravo da ti gradonačelnici podnesu ostavke i onda imate taj prostor gde mogu da budu raspisane izbori i naravno da ljudi izađu. E sad, mi smo izabrali ovaj drugi put, odnosno narod i razne udruženja koje su se normalno javile i organizacije su krenule u peticiju koje su bile uspešne, znači ljudi su to potpisali na severu pokrajine. E sad je problem, problem je odluka da li je peticija u stvari uslov da se raspiše referendum i izađe na izbore ili je sama peticija dovoljna da mogu da se raspišu izbori. Bez referenduma. Tako je, tako je. Tako da se sad, eto, oko toga se oni spore, u stvari spore se oko opet apropo njihovog zakona i koliko oni poštuju sami zakon i koliko znaju da ga tumače i tako dalje. Eto, to je suština svega. Ono što mi sada gledamo jeste da nađemo prostora za ovo što nam se trenutno dešava, to je bukvalno da se narod sada na Kosovu i Metohiji bori za koru hleba. I evo, negde za sam kraj, ako možemo da zaključimo sve ovo o čemu smo sada razgovarali, jasno nam daje do znanja da su svi pravni argumenti na strani zvaničnog Beograda i govorimo o tome da mi imamo posla sa paravojnom državnom formacijom, nešto više kao neki tip međunarodnog protektorata. Kako Priština očekuje da tvorevina takva kakva je nastala jednostranom odlukom koja je prethodila agresijom nad našu zemlju, da je svet prihvati kao legalnu, a da ne legalizuje načine na koje je ona nastala? Pa oni misle da su, pošto su oni sve dobili na dlanu i dobili su jednostavno bez mnogo muke, ako bih tako rekla, i da kada je nešto lažno, ono ne može da opstane, bez obzira koliko se god ko trudio i koliko god ko želi. Tako da ničija nije do zore gorela, pa neće ni Kurtije. Hvala vam najljepše što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Hvala vam.